Nastavljamo sa našom emisijom. Tema, kao i što smo mogli čuti, jeste stradanje srpskih vojnika na karavoli Košare, uopšte na Kosovu i Metohiji, i konkretno našeg mladog junaka Vladimira Radojičića, premijera emisije sredom 22:30, reprizni termini subotom i nedeljom od 20 časova. Naša gošća Lozanka Radojičić, majka našeg junaka Vladimira Radojičića, generalni pokrovitelj emisije i dalje RD Inženjerik Požarevac, ja sam Miloš Stojković, teolog i verski komentator. Gospođo Radojičić, ono što želim da vas pitam sada jeste, znači postavljam pitanje imajući u vidu sve te vaše aktivnosti, tu vašu borbu. Vi ste zaista na svim protestima prisutni, čak se često i sami oglašavate gdje god je to moguće danas, u današnje vreme. Tražili ste da se podigne spomenik junacima sa Košara. I uopšte, dakle, postoje te inicijative da i od strane udruženja porodice kidnapovanih i ubijenih da se podigne spomenik svim civilnim i vojnim srpskim žrtvama. Dokle se sa tim stalo? S kim je razgovarano o tome? Ima li uopšte sluha u Srbiji gde su prosto parovi i farme postali nešto što nam je primer? Dakle, ima li sluha za te naše junake? Koliko smo uopšte nacionalno svesni u tom smislu značaja tog spomenika? Pa, ja sam spomeni za Košare počela nevezano sa ovim udruženjem i sve. I prikupljam potpise, pa ćemo onda da... Koliko je potpisa prikupljeno do sada? Sad je naš narod je u tome, hoće, a kad treba da krene u potpisivanju, onda vrlo nekako neaktivan. Šta sam do sad skupila? 13.000 potpisa. A koliko je potrebno potpisa? Pa, potrebno je, dosta je potrebno da ne bi mogla država da nas odbije. I mada nama niko nije postavio taj uslov i nije, ali mi hoćemo sa nekim brojem da izađemo koji ne može čak ni gospodin Vulin da reaguje drugačije nego da odobri. Dakle, to je u nadležnosti Ministarstva za boračka i socijalna pitanja. Da, oni su nadležni za spomenike i to. Međutim... Jeste li se sreli sa njim? Nisam. Se tražili prijem kod njega? Pa nisam još, zato što nemam nekih... Nema dovoljan broj potpisa koliko mi hoćemo. Možda će se i bez potpisa ministar saglasiti. Pa ministar se saglasi samo u oči izbora. Dobro, ministar Vulin je davao dosta ovako zapaljivih patriotskih izjava i mimo izbora, koliko sam mogao da pratim. Da, i to je išlo. Dakle, ne samo kada su izbori, nego inače. To je išlo, ali preko, samo za vojnike, ali ne znam, išlo je preko drugih organizacija. Prvi put prošle godine, valjda, kod ministra su išli i onda je rekao kao u Pionirskom parku da uradi. I to, međutim, do sada tu nema nikakvih rezultata. U međuvremenu se umešao i Svima spasi sa vojnici, civili, policajci, znači spomenik. Kao njihovo udruženje. Da, spomenik za sve poginule. I tako da za sada je status quo. Ne znam, zaista je to... Ne da nema želje, nego jednostavno... Ne znam zašto toga nema, dok, evo vidite, za Zorana Đinđića niko nije tražio spomenik. Ali oni su i to u centru, sama rekonstrukcija ulice. Postoji bulevar Zorana Đinđića. Koji je potpisao, inače, vi me ispravite ako grešim, koji je potpisao 2001. godine da se iz srpskih zatvora oslobode svi teroristi. Dakle, preko 2108 njih je, znači, pravosnažno osuđeni
i na izdržavanju kazne su pušteni bez ičega, bez ikakvog uslova da oni budu zamenjeni za one Srbe koje su nestali dole, koji ih jednostavno potpisao, oni su pušteni i gotovo. Tim povodom ja sam jednom rekla i Nataši Kandić i ovim kad i ovoj i Sonji bi ovoj i ovoj kad je bilo i onda sam Sonji Biserko i ovim i ova iz Fonda za kulturnu dekontaminaciju, Borka Pavić. Da, ja se sećam njih tri kako su skakale na onoj zle babe, kako ih nazivaju neke naše. Dobro, ja ne bi toliko lično išla. One su, i sećam se kad su na kapi tamo u zatvoru gdje je bila Brovina, skakale tamo, čekale kad će ona da izađe, pošto je već odlučeno da budu puštene. I sad ja sam očekivala da će one bore se za njih, da će da nastave tu borbu, normalno svaku nepravednu borbu i da će tako i za naše. Međutim, ja imam i onda sam posle izbora negde 9. novembra 2000. sa materijal koji sam imala da kao verodostojan je, sam dobila to od tužilaštva, dobila sam iz Niškog korpusa, iz komande Niškog korpusa i sve onako lepo da odnela i dala i predala Nataši Kandić. Jer nisam, šta tek je počelo, to... Nisu pokazali svoje lice da, tada. Ma nisu da, one pokazali da, ja, dovoljno da, svoje lice. Pre toga ja nisam znala neki posao o njima, pošto nije bilo ni slučajeva, nešto. I pošto ovako se bore za njih, da će da se bore za svakog nepravedno... Za svaku žrtvu, bez obzira na naciju. Da, i onda sam odnela Nataši Kandić, to muž je odneo, još je bila u starim kancelarijama u Avalsku, i odnela sam to do dana današnjeg. Ja imam kopiju na koju sam predala njima tamo, šta sam predala. I potpisao je njihov advokat, primio to i do dana današnjeg nikakvog odgovora nema. Jednostavno nema. Tako da, ovi, kasnije se to još potvrdilo i u drugim slučajevima kad su one za ostale žrtve, kad su tražili, nikoga nisu bez neke, šta ja znam, kako da kažem... Nataša Kandić je šamarala naše stradalnike u sred prestonog srpskog i čak je i oslobođena optužbe za šamaranje. Pa ona je, oni su... Oca. One su za sve optužbe protiv njih su oslobođene. To nema šta. Jedina grupa koja je uhvaćena za Kosovo i Metohiju oslobođena je opet zahvaljujući njima. Tako da, što se toga tiče, nema pomoći od nikoga sa te strane. To je ono što je, što oni su čak u više navrata nazvali te ljude kolateralnom štetom. Dakle, kao da su Albanci u stvari prave žrtve, a mi smo neka kolateralna šteta. Da, oni su se zatekli slučajno dole i... Kako može Milica Rakić da bude kolateralna šteta, jedno dete, ili vaš Vladimir, ili svi? Svi koji su ubijeni, pa kažem, ajde na Kosovo, ali kako može ovi koji su stradali od bombi i ovo da budu? Tako ih definišu i tako ih, što je žalosno, i dan danas tako, a verovatno to će da tako i da ostane. A ono što sam želao da vas pitam, čisto kao neku paradigmu i primer i podstrek, dakle, o važnosti cele ove situacije i za vaše porodice, vaše borbe i ne samo vaše, nego svih drugih, dakle, slične sudbine, treba da stane naša država, jer su oni dali, dakle, svoj život za sve nas i za našu otadžbinu, za našu državu. Kakav, imate li, možete li napraviti poređenje odnosa države danas prema tim stradalnicima
i nekada, dakle država uopšte. Pitam vas zato što sam u razgovoru nedavno kada smo zajedno prisustvovali uručenju zahvalnica u udruženju porodica kidnapovanih i ubijenih, gde je otvorena prva spomen soba svih tih žrtava, gde je čak i otvorena i druga soba civilnih žrtava, pa je zid plača više puta obnavljan. Kakav je odnos države svih ovih godina prema tom srpskom stradanju? Dakle, kakav je odnos bio Tadićevog režima, pošto je ovo emisija istine, kakav je sada, kakav je bio, šta očekujete u budućnosti, generalno bez ulaza u neke političke komentare? Pa znate šta, od početka dosovske vlade, odnosno od 24. oktobra, od kad je Milošević, ono i 5. oktobra kad je bio, pa niko nas nikada nije pogledao. Niko nam se nije obratio, mi smo se obraćali, pisali smo i ja sam sama dok sam radila isto to, pisala svima, slala, niko na nijednu odgovor nisam dobila od nikoga. Jednostavno to dovoljno govori kakav odnosu prema svim žrtvama, jer jednostavno njima žrtve, za njih žrtve zaista kao i da nisu ni postojale. Jesu ovi danas nešto promenili u tome? Ovi današnji vlastodržci? Pa ne znam da li su promenili sad koliko i šta. Što im je uručena zahvalnica, kažu tamo po prvi put su eto spomen sobu podržali. Pa tu spomen sobu su podržali valjda pa od sramote, valjda što već toliko godina nema ništa, nikakav trag nije bio. Dozvolili su nam tamo slike da stavimo ispred tužilaštva. Onda smo ovaj zid plača koji smo stavili kao odgovor za 11. juli pre 2 godine za ovu sa ovaj odgovor na Srebrenicu. I na žene u crnom. Da, žene u crnom su... Nikoga nisu izgubili. Žene u crnom su posebna priča, ali to valjda svi oni koji dobro plaćaju i one to rade kao posao. Njih to ne dotiče sigurno, mada koliko da one nastojale da ubeđuju i mene i ne znam i drugo. Njima je to posao koji je dobro plaćen i ništa drugo. Ako ćemo za istinu, oni baš i ne liče ni na ljude, a ne na nešto drugo. No nebitno, sada važno je da govorimo o našem stradanju i da se o našem stradanju ne ćuti. Želim da vam kažem da su vrata emisije Samoslovenski i vrata naše televizije za vas uvek otvorena, za vašu porodicu i sve vaše sapatnike, saborce i trudbenike na, dakle, ovoj njivi gospodnjoj, da se istina čuje. No, hteo sam da vas pitam za komentar, opet kaže ne ulazeći u politiku, ali je mene kao raseljeno lice sa Kosova i Metohije izuzetno pogodilo kada sam čuo da su neki tamo demonstranti pocepali, ako su oni pocepali zid plača. Kako komentarišete uopšte taj čin? Da li je to možda još jedna bol za sve nas na neki način kada vidimo da je neko zid plača pocepao ispred Skupštine? Ja sam, kaže, pocepan zid plača i ubrzo posle toga onaj snimak gledala na YouTube. I na Facebooku zapravo sam prvo videla sve. I kaže, ne znam, ili ovaj ili onaj, da je bilo malo, nije bilo malo, bilo ih je priličan broj tu demonstranata. Ako kažu da su pošli, oni možda je tamo početak je već bio pošao, ali ovamo pri kraju, svi su bili tu. I baš sam u jednom momentu samo sam videla zid kako se trese. To su bili momci, u belim nekim jakne, kapulje. Sa kapuljačama, šta je bilo, ne znam ili što,
ali ono i jednostavno jedno po jedno, dok su ostali mirno gledali, neki su se smejali, neki su ćutali, neki, ali nemoguće da neko, da im je stalo do toga. Oni bi te momke zaustavili. Rekli bi, skloni se, ajde, šta je ono. Ostali protestanti su gledali. Oni su gledali i baš se čuje jedna devojka koja je valjda bliže kameri, ona bila gde su snimali, kaže, ej, pa sad ne može, već i ovo im stvarno ne treba. Znači, ima neki demonstranti koji su bili to veče iz iskrenih pobuda, nešto su tražili na taj način. Ali ono, i onda jednostavno oni se tresu, one zid plača, porušeno sve, pocepano, mislim, ono je strašno. Ne znam, ja posle toga sam se malo sredila i rekla sam, pa nije to najveće zlo koje može da nas zadesi. To je samo ovaj, deo od toga, a inače, kao što se vidi i sada, eto, tih demonstranata je sve manje. Uveče isto odu do televizije, odu već ne znam gdje kako, ali sve ih je u manjem broju. Sve više izgleda shvataju da će teško odraditi te neke zadatke pa, sa strane ne znam i nalogodavac. Šta traže i kako, ali ovaj, stalno su na ulici jesu, ali ono, mi smo sad, zid plače ponovo urađen, postavljen. E sad šta će biti, koja će sudbina ovoga biti? Pa vidjet ćemo, za sada se drži i zid plača i svi pored njega. Koja je vaša poruka našim gledaocima, našem narodu za kraj emisije? Uz jednu molbu zaista našim gledaocima da dobro zapamtimo lik ovog našeg junaka Vladimira, da budemo sigurni u jednu stvar, a to je da nas gleda i on i ostali naši mučenici i junaci iz nebeske Srbije, iz svetosavske Srbije na nebu, i nema, ja mislim, majko i gospođa Radojičić, budućnosti svetle i čiste budućnosti Srbije ako nam upravo temelj u borbi za budućnost ne budu ovi naši junaci. Pa jednostavno i mislim da, to sam već i svugde i govorila, da Srbija zapravo ne zna pravu istinu o tim junacima, o tim borcima. Zato što prvo nije imala prilike da sazna o tome. Ja sam uvijek govorila, pričajte. Kaže, šta ti vredi, svi ćute. Nema veze što svi ćute, njihovo je da ćute, a moje je da pričam. Što znači da pričam do besvesti i dok ono, i onda tako da može svaku u Srbiji da čuje i jednom i dva put i sa ovog izveštaja i sa onog i sve. Jer bol majke za izgubljenim sinom je detetom je svugde ista. I u Srebrenici i u Srbiji i ne znam još gde je tamo i u Oluji svuda. Bol majke za izgubljenim detetom, kažem, svugde je ista. Samo što se bol majke u Srbiji niko nije čuo, niko nije reagovao, dok je se za bol majke Srebrenice, evo, zna ceo svet, čak i Ujedinjene nacije i svi, što znači da sve zavisi od toga dokle ćemo i kako, ali da pričamo moramo. Drugačije ne vredi. Pa valjda će se jednog dana i sam Gospod smilovati da probudi Srbiju. Mislim da Srbija još ne zna, još nije, a nije ni zaslužila još da sazna kako stvari stoje o tim stradanjima, jednostavno zato što je mnogo izopačenosti, mnogo je naroda koji još uvek mu je samo, jeste teško i nema čovek finansije i nema od čega snalazi se, kako zna. Ali onaj ko nema, taj ne kuka. Kukaju oni koji imaju i samo priča, pa jednog dana možda, a verovatno i hoće, ja kažem, naći će oni su sa
Svetim Savom, sa knezom Lazarom. Oni nas gledaju svakog dana. Ja kažem, knez Lazar prikuplja gore vojsku, ovi dole, pa naći će se ta jedna tanana linija, neka vertikala koja će da spoji i njih od ozgo i ove njihove preživele. I buduću vaskrsnu Srbiju. I buduću vaskrsnu Srbiju i da, eto, jednom i Srbija bude ono što bi trebalo, što sada nije i što bi trebalo da bude. Hvala vam, majko, na današnjem gostovanju. Pozdravite vašu porodicu. Pomolite se i za nas na Vladimirovom grobu da ta vaša molitva dođe, jer preko vas je najlakše. Vaša molitva je jača u tom smislu koja dolazi do te Lazareve vojske u nebeskoj Srbiji. Hvala vam još jedno, poštovani gledaoci. Do gledanja. Do kraja smo još jedne emisije, samo slovenski.